I ove godine Valjevske škole i obdaništa pripremile su program kojim će obeležiti Dečju nedelju. Manifestacija koja se drži oko 40 programa svečano je otvorena danas pod motom da pravo svako dete uživa lako. Grad je ove godine kao i svake prethodne podržao održavanje Dečje nedelje i to je naša u osnovom i obaveza i dužnost, a i želja da što bolje obeležimo u nedelju posvećenu decima, da ja i kao profesor želim da istaknem da je svaka nedelja Dečja nedelja i da ljudi koji rade u prosveti to najbolje znaju, da im pružaju maksimum i da učenici, kažemo puta učenici se radi o deci od prvog do kraja četvrogodišnjeg srednjeg školovanja, imaju tretman tokom cele godine u smislu programa koji nisu usko vezani za gradivo. Ovde se radi pre svega o, da kažem, takmičenjima iz raznih oblasti. Radi se o tome da se deca zabave, da se što više druže, da se iz više škola sastanu na jednom mestu, ma šta povod bio. U svakom slučaju povod je uvek lep. Da li je to takmičenje u nekom sportu, da li je to krizijada, da li je to kao i ove godine što grad poklanja pozorišnu predstavu izuzetno kvalitetnu koja će biti u dva termina, kažemo četvrtak od 10 časova i od 12 časova da bi svi prvaci mogli da vide tu pozorišnu predstavu. Znači evo, možda će neki od njih, da kažem i prvi put, se sočiti sa pozorištem, sa pozorišnom predstavom i doživjeti nešto novo u sklopu ove Dečje nedelje. Domaći novogodišnje Dečje nedelje je prva osnovna škola koja je svoje programe prilagodila ovogodišnjem sloganu manifestacije. Nama je izuzetno čast što smo domaćin otvaranja Dečje nedelje i danas će biti svečano otvaranje Dečje nedelje. Naši učenici i nastavnici pripremili su jedan prigodan program. Zatim naša škola je organizovala na gradskom nivou literarni likovni konkurs i dodelit ćemo nagrade. Izložba se nalazi u holu naše škole i možete je pogledati, a također posadit ćemo drvo generacije. Danas imamo i turnir u stonom tenisu u okviru naše škole. Inače, naši učenici i svi đaci osnovnih i srednjih škola i predškolskih ustanova grada Valjeva tokom čitave nedelje uključit će se u niz aktivnosti koje su organizovane tokom trajanja ove Dečje nedelje. Dečja nedelja se uvek organizuje u prvoj nedelji oktobra, a ove godine Konvencija Ujedinjenih nacija o pravima deteta obeležava jubilej 30 godina od potpisivanja ugovora u oblasti ljudskih prava koja se tiču svakog deteta. U programu Dečje nedelje učestvuju sve osnovne škole, muzička škola Živorad Grbić, predškolska ustanova Milica Nožica, udruženje Anđeli Čuvari, Naši snovi i Zagrljaj, Društvo za cerebralnu paralizu, Dom zdravlja, Matična biblioteka, Crveni krst, Savez za sport i fizičko vaspitanje i Centar za kulturu.